Pozdrav svima, ljudi, dobrodošli na ovaj video. Danas snimamo, mislim, da, snimamo kako otvaram ChatGPT FIFA 365. Da, like i subscribe. Like, subscribe i da pratite me na Instagram, tu će da imate baš tu. Što mi je veliki prst na kameru. Tu jest veliki. A dobro, mislim da možemo da krenemo, bit će možda Ronaldo jer ima Messija i Neymara. Vidjet ćemo da će bude neki Ronaldo. Tako da, ajde, krećemo s prvom testicom, inače, znači da izvučemo, nećemo da idemo ovako, da budemo mogu, evo ćemo da idemo ovo, tu negdje iz sredine, nije iz sredine, zato što ima četiri. Ali, prvo ću ja vam da pokažem, a dobro, inače, ja vidim o kameru, tako da, ja ću vam da sve kako da pokazem i da... Opa, nisam siguran kako mu se ime izgovara, ali... Juventus. Opa, tu ćemo neke malo boje da... Mi imamo po neki duplikat. Ali... Može da dođe. Danas nisu duplikati, dobri su, baka mi. Udan broj, ako možda Ronaldo. O, Cavani, Cavani. Kako veše? Nisam siguran, ali ga znam, imam ga već. Posle ću da izdvojimo duplikate. I ću da vam pokažem koji su duplikati, koji nisu. I ću da zalepimo neke bolje sličice. A uvijek ovdje mi je da pogledam broj i onda ja... Samo da pogledam ja... Japan i Španija. Hrvatska, Nigerija. Ronaldo, Modrić i nisam siguran koji je ovaj zadnji. I time, ne znam ja to da, Modrić, Ronaldo. I on. To je golman, vajda. Jeste, da. Ovo je malo boja sličica. Dobro, što ne moram. Mislim, nije futbaler, ali što da ne. I, ljudi, zadnja kesica. Zadnju kesicu ću prvo... Ja da pogledam i onda ću vam da pokažem. Zato što možda dobijem sad ovdje Ronaldo. Jer kad ja pogledam ovaj broj pozadi, ja znam koji je Ronaldo broj. Znate. Ja ću sad i ovako da ne bi vidio kameru i sve. Da li ću da pogledam. Nije nešto. Dobra je kesica. Ovdje imamo Mendy i Pogbu. Vajda je ovo Mendy. Vidite. Taj ne znam koji. To je Vajda Mendy. Nisam siguran. I Pogba. E tako. Njih ću da lepimo. Stojković. Njih bi lepili i Zvezda i Partizana, ali duplikati. Nisu duplikati. Priberi. Šta ovakve si sa sve duplikati, tek sad sam skonta. I ono. Svi duplikati ovo. Sve su oni duplikati, vidi.
svi oni duplikati. Osim, oh, što sam dobio u toj zadnjoj kesici. Ljudi, idemo da promenimo kadar. O, čekaj, ovdje može da dijelimo duplikate. Koji nisu duplikati? Ja ne mogu da garantujem da su svi baš duplikati, ali po moj proceni, koju ja mislim. Evo, glasno će se izdvojimo, dakle, njih ćemo na kraju da pokažemo. Evo ga. To su duplikati što sad pokazam. Sad ću i ovo. Daj. Inače, volim više košarku, pa znam sam i neke poznatije ovako balere. A volim košarku, a ne znam jednu igraču. Ovo je samo prava, da. I ovako igram košarku. Ovo što sam sad pokazao, ovo sve što sam sad pokazao, to nisu bili duplikati, ja zaboravim da kažem. I ovo nisu duplikati. Tako da ljudi, čekajte da probrojimo. Da uzmemo odavde ove zlatne. Sve će da uzmemo. Če da vidimo neke da zalepimo. Ja mi ovim se čim promenim kada. Zato što mi je ovde mali što i ne mogu to da lepim. I nezgodno mi je i da izaberem koje lepimo. I vidimo se čim izaberem naravno. Ljudi, sad kad sam krenuo da poredim koje sličice lepimo po brojevima, vidio sam ovaj broj 100, tako da mislim da mi je on duplikat, ali vidjet ćemo kad lepimo. Vidimo se. Ljudi, inače, sad sam ja poredio ovo po brojevima i da vam kažem da juče treba da izađe dva videa u jednom klipu, ali ja sam ga montirao. Konačno sam naučio da montiram i sve se pokvarilo. Izmontirao sam, nije htjelo da mi se ubaci sve, da mi se izmontira. I na kraju mi se izbrisala ta 4 videa. Jer ja sam to, znaš, snimao, pa ugasim kameru pa snimam. Ja sam sve to spojio i sad... To bi trebalo, to je dva videa sad u jednom klipu. Kao kako ja nateram moju sestru da snimamo, inače to mi nije rođena sestra. Ja sam sad kod bake, ovo što vidite pozadinu, i kako mi snimamo i to. I sve sam to lijepo izmontirao, ali nije htjelo nešto. I sad, to je to što sam htio da vam kažem. Če zalepimo, ja sam ovdje inače sve rasporedio po brojevima. Ali ja ću uzmem dve da zalepimo. Da se ne bi desilo možda to kao što se desilo juče. Kavanija i... Ovo golmana, nisam sigurno, mislim, znao ga, ali ne znam baš kako se tačno... Ovo kaže, sad ovako, znači 137 i 202 lepimo, ja mi se čim pomenimo kadar, vidimo se. I da ljudi, inače ja sam taj video montirao jedno 2 sata,
Nije 2 sata. Sat i po. Sat i 30 minuta. Al, mnogo dobro išao video. Mnogo. Al, ne znam šta se to desilo. Nadam se da sad s ovim neće to da se desi. Tako da, sad ću da namestio sam sve. I krećemo da lepim sličice. I, evo ga. Prvo ide kavani 137. Evo ga, sad ću da ga zalepim i da vam pokažem. Evo ga. Tu je nema. Kvani. Evo ga, manje sličice. Tako. I. Sad ćemo Portugal, on je tu. Sad će tamo kod Vest. Evo, ovdje ide Zvezda Partizan. I ovim kuću dana. Evo ga Napoli, tu je Juventus. Zvezda. A on je 22. Da. Juventus mi fala im 2000 sad. Da punim cijelo. Ja cijelo, cijelo stranu. Ovo ću da uvrlo. Evo ga. Tu vidite. I ovdje. Ljudi. To je to. Ljudi, to je bilo to od ovog videa. Vidimo se mi u sljedećem videu. Pozdrav.